Bikini. Ovaj, di sam stala? E da, i uglavnom to što njemu fali, dakle ti nećeš moći nadoknaditi nikad, zato što niti si ti to dužna, ali to će se vječito tražiti i očekivati od tebe. A odakle ta priča kad Mensur ovdje nikad nije pričao o sebi? O bilo čemu? Pa je, bilo je spomenuto. Ovdje ne. Ja. Na početku realitija, kada smo se ja i on svađali, da. On je ustao, ko sam ja isto ovo rekao, on je ustao i rekao da, upravo si, ja sam imao to kredetivstvo, nešto, traume, ali nisi koncizno i decidno rekao šta je opet. Pa nisam ja ni spomenula traume. Drugo, klošari i klošarke ne mogu da pričaju o mojim roditeljima, to ima neki ljudi o tim stvarima koje sam ja pričao nekim ljudima. Oni imaju pravo da govore o tome. Mesto, ja nisam čuo nikad da si pričao. Nikad je pričao, ali se to ja nisam nominovan. Ja ona ne nema pravo da uzima iz svojih prljavih. Slušaj, ja svoje roditelje cijenim i poštujem. Ti, uličarko, si otišla od svoje kuće i živiš van svoje kuće sama. Da. I, znači, nemoj ti da uzimaš usta mene, moju ljubav i moje roditelje iz svojih glipavih usta. Možeš da pričaš o tvojom odnosu sa njom. I o nominacijama, ne o meni i o mojim nedostacima iz djetinjstva. Te fore i priče, a sa mnom ni dva puta šela, nisi ni jednom čak. Nemaš pravo. Pritom nemaš pojma o životu. Ja ne znam iskreno, on mi je rekao to, ja sam znala, ali ja ne znam ni priču, ni zbog čega. Ja ne znam ništa, ne znam odakle njoj. Ne znam, ja stvarno, ja znam da on... Nema potrebu, ako on ne želi o tome da priča, zašto bi vi to pominjali uopšte? Ja ne znam priču, meni nije ispričao, ja znam da nema... Da je on ispričao, pa ajde, okej. E dobro, i ja kad sam, dakle nije uopće sporno da on tebe voli, dakle voli on tebe puno, isto ko što je taj i moj mene volio, s tim da ja kad sam izašla iz tog odnosa, ja sam rekla daj Bože da me niko nikad više tako ne volio, to ti govorim zbog tebe, jel? Što se Frana tiče, Fran je prije svega jedan kulturan, pristojan dečko, meni jako drag, tako da ću ostaviti Frana i poslati. Hvala, Lorna je sačuvala Frana. Postala Milica. Evo Milice, možeš odmah da prokomentariš. Glupo je bilo to što je spomenula njega i ok da komentariše naš odnos, ali što se tiče njega, to je spomenula njegovog tatu, taj nedostatak i slično, to je jako ružno jer ja kao njegova devojka s kojom provodi konstantno vremena ne zna priču. Tako da, to što se tiče nje je glupo što je rekla i uopšte ne podržam što se tiče toga. Hvala ti, Milice. Osjećam da osjećaš netrpeljivost prema njih. Sjedi. Sve je okej. Ne treba da me braniš. Ne treba da me braniš. Ja sam tražila tvoj komentar. U redu je. Idemo dalje. Okej. Ajde čujemo sada Baneta Čolaka. Bane, dobroveče. Dobroveče, Milane, svim gledateljima. Će nešto da ti odgovara u životu.